U sklopu 19. kola druge košarkaške lige Srbije, ekipa Proletera je na svom terenu u Kristalnoj dvorani savladala Novosadski Star rezultatom 103:89. Po četvrtinama je bilo 24:31, 22:21, 32:21 i 26:26. Gosti su pružili veoma dobar otpor tokom prvog poluvremena, ali su ipak u drugom delu utakmice crveno-beli dodali gas i došli do veoma bitnih bodova. Pa, prvo čestitam domaćinu, zašli u pobedi, bili su bolji. Danas mi smo, imamo dosta kadrovskih problema, došli smo praktično sa 6 seniora, ovo ostalo sve kadeti, tako da se evidentan pad u drugom poluvremenu koji je normalan i domaća ekipa, odnosno Proletere, to dosta iskoristio, preko visinske prednosti i s polja su pogodili sve, ja mogu samo da im čestitam na zasluženoj pobedi. U nastavku borba za opstanak? Pa borba za opstanak. Mi, kažem, imamo osnovni problem nam je što imamo manjak igrača kako na treningu, tako i na utakmicama. Ne igramo loše, ja sam zadovoljan. Pružili smo dobar otpor i BKK Radičkom u Beogradu i danas smo poluvreme igrali onako sasvim zadovoljavajući i pristojno. Šta je tu? Borit ćemo se do kraja. Mislim da ova ekipa ima kvalitet, da je mlada, da i ako ostane da će to biti sve bolje sledeće godine. S jedne strane i možda naša najgora partija. S druge, bez motivacije, bez želje, pogotovo u defanzivnom delu, ne mogu da kažem da sam zadovoljan ovom utakmicom, jer mislio sam, neki plan je bio da se malo dignemo i za ova prva teška tri kola, da danas odigramo, da se spremimo za tu Smederevsku Palanku za sledeću nedelju. Ali dobro, opet, moji momci su pokazali neki karakter, pogotovo u trećoj četvrtini koju smo dobili, 32-11, izašli smo iz slačionice s jasnom namerom, da se vratimo u meč i da odigramo najbolje što znamo. Mislim da smo malo i pocenili ekipu Stara, ali sve u svemu bitno smo upisali ta dva boda, pa da idemo dalje. Naredno kolo izuzetno bitna utakmica u Smederevskoj Palanci, utakmica koja može mnogo doneti Proletaru. Tako je. Sledi nam vrlo bitna utakmica. Mislim, ja uvek kažem, imaš puno se igra, bit će padova, bit će uspona, ali svakako ta utakmica sledeće nedelje pred Smederevske Palanke je jedna od najbitnijih, koji su nam direktni konkurenti za tu drugu poziciju, tako da ćemo se truditi da to maksimalno spremimo cijele ove nedelje, da treniramo kao što smo i do sad stvarno odlično i da probamo tu da nađemo pobedu. Proletar se trenutno nalazi na drugom mestu prvenstvene tabele, a u narednom kolu igra protiv Mladosti u Smederevskoj Palanci.